Nalazimo se u osnovnoj školi Mladost na Novom Beogradu. Razgovaramo o božićnim običajima i Božiću sa vrednim i dobrim učenicima 3. i 3. ove osnovne škole i njihovom učiteljicom Jelenom Opalić. Pomaže Bog, mili moji. Proslavili smo porodične praznike, detince, materice i oce. A deca su nam pričala o ovim praznicima. Detinci se slave 3 nedelje pre Božića. Toga dana rano ujutru roditelji vezuju svoju decu. Ali to nikako ne znači nadmoć ili vladavina, nego to znači sveza između roditelja i deteta ili između supružnika. Da, to je ljubav. Ona porodična ljubav koja drži i društvo i svet i prosto sve. Jer bez toga ništa ne biva. Tih dana na detinci, materici i oci prvo deca rano ujutru kao nemaju pojma šta se događa i zašto, a tate i mame se prikradu i zavežu ih. I onda se deca otkupljuju. Kako? Nekim poklonom. A taj poklon kakav treba da bude? Kupljen ili napravljen. Pa koji je bolji? Pa kada oni sami nekad naprave, zato što mogu biti kreativni. Jeste. Ali ima još nešto. Zašto je to što se napravi važno? Zato što je takav poklon iz ljubavi. Jeste. To je ono pravo. I govori, mama, tata, eto koliko vas voli. To su ti pokloni na materici. Naravno, tog dana se sprema malo svečaniji ručak, postan, jer je vreme božićna posta. A onda sledeće nedelje deca ustanu rano, pa onda se prikradu, polako nose jednu vrpcu i šta rade? Privezuju majke. Može da im se otkupe tako što im ili naprave kolače ili im kupe poklon. Ali je bolje da im naprave kolače jer to je isto koje kad se njima napravili poklon. Oni to pravi iz ljubavi. Da pokaže svoji deci da ih vole. Svakako, mame su jako opterećene i nemaju više vremena toliko da prave kolače kao nekada, ali ovako nešto specijalno za materice i onda su isto tako zajedno. I 3. nedelje, šta znači to kad se slave oci? Pa, deca vezuju očeve. I kad oni vežu očeve, šta tate treba da rade? Da im se otkupe, da im neki poklon iz radnje ili oni naprave sami. I taj dan da provedu? S njim. Zajedno sa decom, jer su tate jako opterećene isto. Posao pa da zarade, pa za... Toliko imaju mnogo obaveza, ali taj dan se ostavlja da budu zajedno sa decom, da idu negde da prošetaju, da se bave nečim. U svakom slučaju da provedu vreme zajedno. I tako se polako pripremaju za proslavu Božića. Tako, to su ti porodični praznici, jer odatle kreće od te porodične ljubavi, kreće ljubav prema bližnjima. Rečeno je, ljubi Gospoda Boga svoga i ljubi bližnjega svoga. Ako ne volimo naše najbliže, ne možemo da volimo nikog, ni one druge. Ni one koji su na malo, samo dalje, pa ni svoje drugovi i drugarice u razredu. A ako volimo svoje bližnje, onda su nam svi rod, jer jesu rod u Hristu. E, sada vidimo šta ste vi naučili o detincima, matericama i ocima. Imamo Neko je naučio po neku pesmicu, jel da? Da. Ajde da krenemo sa detincima.
čini mi se da moj tata s mamom plete mrežu. Hoće mene i mog brata koptiće da vežu. Nek nas vežu, to se valja i mi deca znamo. Mi ćemo se odrešiti kad im poklon damo. A do tada molimo se, Bože nam pomozi, da živimo kao i do sad u miru i slozi. Rekli smo šta znači to vezivanje. To je vrpca, potiče od stare reči vrv, a koliko je značajna, saznaćemo kad se setimo samo reči pupčana vrpca. To je ono čime su dete i majka povezani i preko te pupčane vrpce dete prima hranu, dete raste u majčinom stomaku. I to su te najsnažnije i najjače veze. Znači, ne vezivanje, kao što je ona rekla, ne pokoravanje, nego upravo ta sveza, ta ljubav. A sve to skupa nas upućuje na Hrista. Kao što se volimo međusobno, to je ona veza koja nas podsjeća na tu Hristovu ljubav koja je tako velika, jer Gospod nas nikada ne ostavi. E, sada da čujemo materice. Imamo neku pesmicu o matericama. Neka radost mojoj mami ozarila lice, ushićena, nasmejana, sprema materice. Ja u ruci konop držim, dok joj ruku stežem, vrebam zgodu da je što pre za krevetić vežem. A ona mi poklon pruža i blago se smeši, poljubi me, pomazi me i tako se dreši. Bravo. Neko je nešto ocima naučio. To da vas vidim. Ustao sam jutro s rano, čvrsto konop stežem, prikradam se do tatice da mu nogu vežem. Nisam zvala mamu, brata, ni babu, ni dedu, rekao sebi možeš sama, bit će sve u redu. Znam i tata voli naše stare običaje, dok ga vežem, on se smeši i poklon nam daje. Ovde na prvoj slici Bogorodica i Josip putuju iz Nazareta u Vitlejem na magarcu. Anđeo, kad je leteo da kaže vest mu pastirima. Ovde su pastiri sa začuđenim licima. Mudraci prate zvezdu na kamilama. Na ovoj slici su mudraci stigli u pećinu kod Josifa i Presvete Bogorodice. Na ovoj slici je rođen mali bogomladenac i pored njega su Josif i Marija. I oko njih su ostale životinje koje su se sakrile, tu i deca. E, sad ćemo da ispričamo jednu božićnu priču. Božić je Božji rođendan. Mnogo je običaja vezanih za Božić, ali neke smo stvari zaboravili negde. Te najvažnije, badnjak, pa da se loži badnjak, pa kako se loži, pa šta se radi, pa ovo je važno, pa ono je važno, ali u stvari samo rođenje Hristovo, Hristov rođendan, zaboravljamo. To bi bilo kao kad bi vi pozvali goste na rođendan, došli ste na nečiji rođendan, a ono ko slavi rođendan ostavili ispred vrata. Tako se mi otprilike ponašamo za Božić. Znači, najvažnije ono što slavimo, to je rođenje Hristovo, a sve ostalo, to je onako što ide usput, to su ukrasi, to su dodaci. Jer ne možemo
da pravimo nekakav idol od badnjaka. Badnjak je samo jedan simbol. Šta u stvari predstavlja badnjak? Od badnjaka je Hrist valjda razapet. Jeste, i to je jedna, jeste. Prvo predstavlja onu svetlost, onu vatricu koju su pastiri doneli u pećinu da bi se Bogom mladenac zagrejao, pa onda predstavlja mladog, mlado drvo i na kraju i drvo stradanja, odnosno krst Hristov. Vi ste ovde u školi radili mnogo lepih stvari. Između ostalih, pravili ste i kuće. A zašto je važno da čovek ima kuću? Da ima stan, da ima mesto gde je? Pa da bi mogao da se skloni od svih prirodnih nepogoda, recimo kiše i snijega, i da mu bude toplo. I da negde živi. A ti šta misliš? Pa da bi imao negde da preživi, da mu ne bude hladno, da se ne smrzava, da... Da ima svoj kutak. Da. A zamislite vi kad dođe neko ko je najvažniji na celom svetu, kad cela zemlja i čovečanstvo dobije dar kakav nikada u istoriji nisu imali i koji se nikada više neće ponoviti, kad Bog sam siđe na zemlju, a nema kuću. Nije imao kuću. Rodio se u štalici koja je bila u jednoj pećini. O tome ćemo pričati u narednoj emisiji.